Ja sam. Hele, zato. Nisam vidio Kineza. Valjda je prošao nekom drugom ulicu, naravno. Jesam u crkvu išao. Da nisam kopao nekim grobom. Jesam vidio sandu kralja Aleksandra. Nisam u podružbi. Jesam vidio četnika. Nisam se 40 dana brio kad je Miladin umro. To je običaj kad Miladin umre. Jesam magarca jašio, a nisam nikad cipele nosio. Jesam travu kiseljak jeo, nisam nego to sam rekao. Jesam vidio Tita u Kosmaju, nisam držao govor. Nisam na more bio. Ma nije ni var. Nije ni var. I hoću u bolnicu, u Mladenu odidem. A neću. Mnogo šta. Jer ne mogu. Ako se pak nisi pomagao, ni pred jednom svetskom silom, možeš da poželiš djevojku kako hoćeš. Možeš da poželiš blagu kako hoćeš. Ali ja ti savjetujem da ne uzimaš ništa za stalno. Jer sve je teret. Jer sve je muka. Uj, kad bih mogao da dohvatim onaj visoki plavi balon. To je...